Hej, ima jedan slučaj malog doktorata, gde se traži mišljenje i od rektorata. A rektorat, korektorat, mnogo spora kuća, večno traje ocena malog dostignuća. Rektor, rektor, rektorče, sumnjivo joj doktorče, pogledat će šta tu fali za doktorat mali. Rektor, rektor, rektorče, sumnjivo joj doktorče, pogledat će šta tu fali za doktorat mali. A zbog toga slučaja malog doktorata, u rektorat upala i grupa studenata. Nakratko su svratili i neki naprednjaci, pa nije stigla rektorka i njih da izbaci. Rektor, rektor, rektorče, ocenit će doktorče, da bi jednog dana znao da li je doktor mali. Rektor, rektor, rektorče, ocenit će doktorče, da bi jednog dana znali da li je doktor mali. A i drugi su krali, pa šta im fali?